U svečanim salonima gradskog zdanja predsednik Skupštine grada Požarevca Bane Spasović sa predstavnicima lokalne samouprave priredio je prijem za našu sugrađanku Jovanu Grujić. Jovana je na nedavnom svetskom prvenstvu u tenisu za uzrast do 9 godina održanom u Turskoj ostvarila visoko treće mesto i ovim zavidnim uspehom dostojno reprezentovala naš grad. Prijemu je prisustvovao i veliki humanista Živorad Đurić Žiće Maradona koji je u mnogome pomogao Jovani da učestvuje na takmičenju. Danas je možda ono jedno i od najlepših dana koje može čovjek da ima kao predstavnik vlasti kada eto primamo ovako naše uspešne sportiste i to ovako mlade, jednu devetogodišnju devojčicu iz škole Kralja Aleksandra koja je ostvarila neverovatan uspeh ne samo za naš grad nego i za celu Srbiju, a to je treće mesto na svetskom prvenstvu u tenisu koje se održalo u Turskoj. Svi građani Požarevca, pa naravno zajedno mi sa njima, smo pažljivo i sa velikom strepnjom pratili njene napore na ovom svetskom prvenstvu da postigne što bolje rezultate. Nije bilo lako ni doći do tog svetskog prvenstva, a kamoli učestvovati, posebno su bile teškoće finansijske prirode. Ovde je čovek koji je jednim delom i zaslužan što je mlada Jovana otišla na to svetsko prvenstvo, Žića Maradona. Zahvaljujem se i među ostalog i njemu, ali pre svega radu i mladom talentu i talentu Jovane Grujić koja je svojim radom i trudom otišla na ovo svetsko prvenstvo i osvojila treće mesto i u ime predstavnika lokalne samouprave, a mislim da se tome pridružuju svi građani Požarevca, a posebno njeni drugari iz osnovne škole, čestitam na ovom izuzetnom i velikom uspehu. Hvala još jednom Jovana na lepom reprezentovanju grada i Srbije. Malo pre me je pitao legendarni Novica, dopisnik RTS-a, kako to da stalno pomažeš deci, ljudima. A ja kažem, čovjek se rodi sa virusom, a taj virus je veliko srce i virus humanosti. Kada se takav čovjek rodi, nažalost ima ih malo, ali pokušat ćemo da taj virus širimo kroz sve gradove i sva mesta Srbije, da shvate da je bolest juriti novac, avione, milione i kamione. I zato krenite na ovu drugu priču virusnu i počnite da pomažete kome? Našoj deci, našem narodu koji na neki način prikazuju i reprezentuju našu domovinu ne negativnim stvarima, nego sportom, kulturom, naukom. I sada pred svim medijama kažem, ovom gradu, bilo kom detetu da zatreba ovakva pomoć, uvek će pružiti. Jer, nažalost, zaboravili su ljudi šta znači biti human, a imati toliko šta. Teško mi je više da se hvalim, jer tako me prozivaju i to zaslužujemo. Ali ovakva deca i sugrađanima kojima treba, ja ću uvijek pomoći bez obzira na takve negativne ljude koji samo misle za svoj džep i za svoj groš. Ovo je velika pobeda za naš grad, grad Požarevac, za našu domovinu. Treće mesto napraviti ovaka mladost mora da se proprati i moramo da pomognemo svakom, ne samo Jovani. Ima puno Jovana i puno Zorana i u našem gradu i u našoj domovini. I nesebično pokušat ću da uvek pomognem svakom detetu, a ne samo jednom. Jer naša su deca, deca Srbije, a ne čini samo jedno dete. Puno vas pozdravljam i hvala vam. Ja se puno zahvaljujem Žiću Maradoni jer ne bi ništa mogla da uradim da nije njega i stvarno je puno pomogao što se tiče svega i sa ovim uspehom sam postigla uspeh i da mogu sledeće godine u julu da idem na još jedno svetsko prvenstvo u Puli i nadam se da će mi i za to pomoći.